Eto, svaka čas, majstore. Pa šta ću evo ovdje radim, čovječe Boži? Šta ti radiš? Si ofarbala, sredila se. Ja. Bravo, bravo. A šta evo, to ti je to? Nađe neku konjsku, samo mi treba još tri kopite i treba mi još konj. I tamo i onda možeš ići na vašak, gdje ućeš? Ćeš planč konja? Pa naćeš, ima konja. Mislim, ozbiljno, ne na dve noge, na četiri. Ono, ne a, to ja mislim na dve, ima na dve kuće. Jel ima dobrije? Ima. Valjda. Ja bih tela beloga, znaš zašto beloga? Zato što je on već osedio, pa je pametan. Ne mojem onog nekog mladog beloga ti, ako se možeš naći. Misliš, misliš. Pa ozbiljno. Pa ne, da. Da, princa na belo konju. A da bude ovaj beli princ na konju. Ja, ima lode. Pa nema. To samo ima u bajkama. Bi ga znam, dobro, nabavit ću još tri. Jel će biti ovo dobra komšija moja? Treba ovo da budi. E, hvala ti što si mi vratio motorku. Ja sam mislila si ti neki zao šumar, pa sam se, jako si me nervirao. Pa čuva si komšije vire kroz prozor da ne vide ja to zato. A zato? Moram na gumi malo. Izvini, ko Boga te molim, ja sam malo i oplakala, ja bi ga uzeti motorku nakon. Na prozore se nakupilo njih 10, gledaju vire, šta se dešava. A zato si je vratio. Pa što mi je sinoć, nego ja cijelu noć ne spavam. A dobro, kopita je donijela sreću, pa sad vidiš. Sam se sjetila. Hvala ti, sad ću ja samo zakucam, pa ništa, ajde, i ne treba mi konj. Naćemo ti konja, ali pravoga ili nekog pensionera. Neću, čim si vratio, hvala ti, šedim. Ajde, važi, odo i ja nešto da. Idi pa ću postavaj, hvala ti. Važi, prijatno.